Pod nazivom Stubovi razvoja informacionog društva u restoranu Velika Skadarlija 28. marta 2014. godine održana je 4. po redu konferencija Udruženja E-razvoj. Tema konferencije su stubovi razvoja informacionog društva. Vi ste stubovi razvoja informacionog društva. Nalazimo se u jednoj predivnoj atmosferi. Nismo bez veze izabrali baš Veliku Skadarliju. Ovde se donosili se i važne istorijske odluke, pa smo odlučili da konferenciju E-razvoj organizujemo u ovakvoj jednoj atmosferi gde će možda i ova naša tema da da malo veći doprinos i težinu budućem razvoju informacionog društva, zašto se zalaže Udruženje E-razvoj. Cilj konferencije je bio da ukaže na stanje i perspektive IKT struke i glavne probleme s kojima se ljudi susreću i kako ih rešavaju u svakodnevnoj poslovnoj praksi. Stubovi razvoja informacionog društva su upravo inventivni i sposobni lideri koji su, uprkos dugogodišnjem suočavanju sa poteškoćama u poslovanju, uspeli da održe visoki moralni i profesionalni nivo celokupnog poslovnog okruženja. Stubovi razvoja informacionog društva su pokretači napretka i zato je Udruženje E-razvoj na ovoj konferenciji želelo da nastavi pozitivnu inspiraciju za dalje delovanje i unapređenje doprinosa razvoju informacionog društva i društva u celini.